Ay, pero. Ay, Carlos. Kenan. Kenan. Diana. Kitena. Dragica. Tata. Šeštin. Čičin. Šešti. Čičin. Šeštin. Kristin. Kristijan. Kristijan. Ajde, kaži Kenan. Kenan. Diana. Kenan. Ovo što je brz. Vivo to kako, prema tam, preko ničega, nijem pojma, preko čega sam ja. Ne, ti vidi kako mače. Čekaj, mače sam. Ali, možda sad prljavo, ne, vidi će. Da otvorimo prozor. Nemo će. Hm? Jel. Ja sam fina djeca, dobro znam. Nešto si imam gleda, ne mogu da ništa, sve našto imam. Možda li približiti još? Ne mogu, pa približim, ja ću čekati možda. Pa kad neće da me gledaju. Čuo, on pravi njega s rukama, vidi, pravi. Kenane! Hm? Ja už da noća se odbavim u starci. Da. Ne, da mi gmalo k stvola tamo kako cucim. Ajde, zove mi, skoro se mi približio. Sam da hoće pogledati. Prva kutka, to je gore prozorčić. Da, veliko. Mhm.
Nej, så mår man. Och jag är glad. Där. Ali nije dobro često glavu, kako pomjera vam se... Če vam ona, dati para da usikaju bivca, Sniško. Mali najčešić, ma veći. Oni? E tek sad ona reaguje, vidi da je to nešto. Mala mrkvica, mamo sići. Imala sam ja i veću mrku. O, da, moja, da. Da, s kim te Klara i sad da ih uslikam. Idi ga. Sam ja sam slada sašla. Nema veze, moj aparat. Imaš jakni, ti se vodi. Idi, moj aparat. Idi aparat moj, znaš li ste kako? I kakav fazan. Bekce. Thank you.
Jesam mi pokazao? Jesam, pa ono, evo. Miček.